dvojica zadrugari nasrnuli jedan na drugog, ona uletela između. Obezbeđenje odmah reagovalo, počeo je porodični sastanak, gde zadrugari treba da glasaju za tri zadrugara koji se prave pametni, a to nisu. Na samom početku, nastao je haos, jer se Stefanu Mihiću nije dopalo Aleksandrino izlaganje. Vrlo brzo Mihić je isprovocirao i Mateju Matijevića, a onda je Tara Simov stala između njih. Naveo bih Irmu, mislim da želi da se pokaže pametnom, a često mislim da to nije. Druga osoba je Mihić, jer ne komentariše, recimo Dalilu i Cara, jer zna da sa tim ne može da se izbori, ali kada je neka slabija tema, tu je prvi. Ništa od njega konkretno nismo čuli, a treća osoba je Sale glumac iz istog razloga, naveo je Čorba. Iz priloženog, mislim da je Dalila. Prosto, zbog svega što je uradila, a ranije je svima pametovala. Druga osoba je Stefan Mihić, traži kadar, filozofira, misli da je pametan, a ispada smešan, govorila je Aleks. Zahvaljujući ovoj kući, postala si elitna, zaurlao je Mihić. Zašto si se upalio? Zašto si skočio? Zato što sam rekla istinu. Ti mene ovde vređaš, a ne ja tebe, nastavila je Aleks. Pomeriću ti pamet, znam, ko su ti drugarice, nemoj, meni da pametuješ, urlao je Stefan. Dakle, lepo sam rekla, maskota je Stefan Mihić, nastavila je Aleks. Ovde maltretiraš ovog dečka ovde, lepo ti je rekao da se skloniš da ga smaraš, ali ti nisi normalna, vikao je Mihić. Sve ćeš na sudu da dokažeš, rekla je Aleks. Nemoj ti tako sa mnom, rekao je Mateja. Ja sam se samo našalio, rekao je Mihić. Druže, imaš prebačaje, ne znam ja šta ćeš ti da uradiš, naveo je Matijević. U pravu si, ja sam nenormalan, miran sam, puštam vas, vikao je Mihić. Možeš da mi samo, rekao je Mateja. Šta sam ja tebi uradio? Pitao je Mihić. Došao si kao da me moširaš, ne možeš to sa mnom, odgovorio je Mateja. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.